ti sve za sebe je sebično. Naročito kada je u pitanju Kebina pljeska. U redu, ljudi, ajdemo nazad u Koralovo. Ojoj, nema mi stranice. O ne, da je ostala na ostrvu Pelikana. Nemoj da brineš, mislio sam na sve. U redu, Sundjer Bobe, vodi nas kući. Hvala. Lignjuslave. Ajde, vrijeme da se vratimo i otvorimo Keba kramu. Jel ti iscureo taj roštiljski mozak? Neću da idem odavde. Mislim, gledaj me. Ja sam Bog. Ne, Lignjuslave, ti si kasirka. Čekaj malo, šta? Ne! Pa, bilo je zabavno dok je trajalo. Ne budi tužan, Lignjuslave. Ostavio sam ti poklon. Ispod majice. Koje pločice? O, Sundjer Bobe, ti si baš dobar ortak. Joj, druže. Izvinite, mi bismo 3000 kebenih pljeskavica. Izgleda da to znači da je opet sve po staru. Ko hoće 3000 kebenih pljeskavica? Prva je za tebe, Garule. S više majoneza, baš kao što voliš. Aha, sad si uhvaćen na delu. Gari, mrzi majonez. Plantono, opet počinješ sa svojim starim trikovima, a? Ej, pa ja samo vraćam sve na svoje mesto. Šta ti kažeš na to, Gari? Đavola. Vidimo se, rimski druže. I možemo sad da pevamo. Ajde. Ajde, čeka guzavu. O, Kićo, kako tebi da kažem ne? Jeste li spremni, deco? Jesmo, kapetane! Šta ste rekli? Imam puno peska u ušima i ne čujem vas! Jesmo, kapetane! Živi u ananasu na dnu mora. Sundjer Bob, Kockalone! Sam šuplika jer to je fora. Sundjer Bob, Kockalone! O ludim željama večito peva. Sundjer Bob, Kockalone! A onda na palubi korima zeva. Sundjer Bob, Kockalone! Ajmo! Sundjer Bob, Kockalone! Dosta! Sundjer Bob, Kockalone! Sad je dosta! Sundjer Bob, Kockalone! Tišina! Idi bre, ja volim tu pesmu, šta bi? A ja ne volim tu pesmu i zato je prekidam. Ali tvoja muzika je grozna. Svako ima pravo na svoju košček, tek šta mi se obraćaš ti? Kad neću s tobom da pričam, sem da ti saopštim vest, da mi se gadi đubre što tvoj obrok je čest. Ja imam stroga pravila, protiv ništavila, marišem pljeske, al me je rima proslavila. Pesma je trula, na rimu se svela, ma prekidam odmah da ne bude cela. I sve ću da vas pržim dok rep ovaj traje. Sad sedi tu i čuti da te ne vratim u jaje. Prestani na čas da vređaš nas. Sisaru. Nemaš kut pa nam srpnje sipaš sud. Letimo ležno niz, vazduh što struji iz. Gdje ti je nos, glupane? Pa tu može da se upadne. Šta ćemo sa njim? Za milost nek nas prosi. Doživeo je stres. Ma neka se nosi. Daj, stati to, nemoj da glumiš ludilo. Još malo vremena nam daj da eliminišemo zlo. Marši. Sundjer Bob, Kockalone! Sundjer Bob, Kockalone! Sundjer Bob, Kockalone! Sundjer Bob, Kockalone! To je bilo dobro zapravo.